gledalci, dobrodošli u novogodišnju Elitoviziju. Večeras gori Balkan. S moje leve strane moja najlepša koleginica Ana Radulović. Ana, dobroveče. Dobroveče, Milane, kako naše cenjenoj publici u studiju, tako i našem gledalcima kraj malog ekrana i naravno tebi. Tako je, kao što smo rekli večeras, kako da završimo ovu dosadnu 2023. nego uz novogodišnju Elitoviziju. Jedva čekam da vam predstavim žiri i novinarski i stručni, pa da vam predstavim grupe, sve što su pripremali i radili za ovu Elitoviziju, ali pre toga, Ana, moramo da kažemo da će večeras glasati stručni žiri, novinarski žiri, ali će se glasati i na Instagramu, Facebooku i na TikToku. Tako da spremite vaše telefone i pare, naravno. Sve spremite, sve. Odmah SMS-ovi, vidite brojeve dole na dnu malog ekrana. Sve vidite za koga treba da glasate, koji broj da pošaljete. A na Instagramu glasajte za Anu. Ja verujem da su svi spremni, pogotovo da glasaju za svoje favorite. Moramo da kažemo da su učesnici stvarno bili, mislim, i dalje su euforični kada su saznali da će biti Elitovizija. Sigurna sam da su i gledaoci euforični. Ja bih da mi odmah krenemo sam. Tako je, posao zato što su novogodišnje pesme samo brze, strogo su zabranjene balade, ali ajde da ne gubimo vreme, duga je noć. Misliš da neće biti plakanja, pošto su samo brze pesme? Oće, pa uvek bude plakanje. Naravno, plaču kada čuju kako su loše plasirane od strane stručnog ili novinarskog žirija, ali o tom potom. Biće ovo duga noć. Tako, ajmo još jedan aplauz za novogodišnju Elitoviziju. Ispratit ćemo ovu godinu sada, ali uz žiri koji ne možete da zamislite, dragi gledaoci. Večeras sa nama. Samo ću reći četiri frajera. Pa mogu, ima ih. 450 kilograma imamo. Ukupno, dobro izdržava bina. Ajde da krenem od najmlađeg. Miki Đuričić! Miki, dobroveče i dobro nam došao. Dobroveče, dobroveče. Kako si, Miki? Bio sam odlično dok nisam video ko je još sa mnom u žiriju. Ja nisam znao da će on doći. Ja nisam znao da će on doći u žiri. Nemoj još da otkrivaš o kome reći. Ne, neću reći o kome reći. On je znao da ja dolazim obučen kao Deda Mraz i đubre se obuklo isto kao Deda Mraz, meni u inat namerno. Ja moram da te pitam. To nije fair, jer ja nisam znao da će on biti u žiriju, a on je znao kako ću ja doći i meni u inat se obuko kao ja. Jel to znači, pošto si obučen na Deda Mraza, da ćeš biti dobar večeras i da nećeš da kritikuješ nikog? Već vidim po raspoloženju da će biti jako dobar večeras. Dobro, dobri Deda Mraz. Ja ću sada da se osvetim svim mojim zadrugovizijama, jer ja sam se kao lud spremao za svaku zadrugoviziju i nikad nisam nešto mnogo ni osvajao te nagrade. Dobio si su po mesta to uvek. E, zato ću ja sada da komentarišem više ponašanje učesnika u realitiju nego njihove nastupe. Dobro, mi idemo da predstavimo i drugog člana žirija, a to je veliki Dejan Milićević! Deki, dobroveče! Hvala ti za ovo, hvala ti za ovo, veliki. Nisam mislio... Ne, nema problema. A ono što si rekao Mikiju da je najmlađi, da znaš, ja sam najstariji u žiriju. Namerno sam to rekao. Ja sam deda žirija. Hoćeš ti večeras samo stajlinge gledati, s obzirom da si meni odmah... Morao je da ustani ovako, namestio mi ogrlic i kaže, nije na sredini. Bogom i Radulović sa tim bicerima... Vrlo bi se... Mogu da prođe, ne li to vizi? Rado bi se ljudi poigrali, naravno. E, shvatit ću to kao veliki kompliment. Dejane, moram ti ukrasti tu jaknu posle emisije. Tvoje posle emisije. Hvala ti puno. Molim. Dejane, ko ćeš večeras biti drugačiji nego svih prethodnih Elitovizije i Zadrugovizije kada si bio u žiriju? Ne, večeras imam mega inspiraciju. Znači, ne znam se, ja sam ovde umprofor. Ako se njih dvojica ne pobiju do kraja, ništa nismo uradili. Ali, s obzirom da ih imam kao kolege, mislim da će biti inspirativno i bit će drugačije. Hvala ti, Dejane, i siguran sam da će gledalci jedva čekati da čuju tvoje komentare. Ali mislim da je, Ana, došlo vreme i da predstavimo... Čije će još komentare jedva čekati da čuju? Pa, misliš da treba da kažemo? Večeras sa nama... Dejan Dragojević, pobednik pete sezone Zadruge. Dejan, dobroveče. Dobrodošao, Deki. Deki 2. Dobroveče, Milane, tebi, Ani, svima u studiju, medvedićima. Naravno... Teo sam reći direktno i šepka, pa sam se svetio da si... A nemoj, volim te, nema više... Morao je, morao je. Izvini, Knele. Nema veze, ostalo je to iz pete sezone, ja to podržavam. Inače, moj kum,
za koji možda mnogi nisu znali, Miki je moj kum, Miki i ja se čujemo, viđemo, dolazi kući. Lože, ja verujem u to, Miki je bred boličan. On je pčelar iz Kupinova, donosim im stalno med kući, tako da... Iskreno, previše slučajnosti da se obuku obojica od Deda Mraza, sigurno su se čuli. To je konekcija nas iz realitija. Mi se nismo ni videli, ni čuli, ali toliko smo nenormalni da jedna mista stvari pade na pamet. Dobro, iz manjih ste mesta obojica i to i verovatno ima i toga. Znači, ono, kod vas vlada ta novogodišnja euforija. Kaže nam čovek koji žive u Sremskoj Mitrovici u mestu naselju Mala Bosna. Pa šta hoćeš? Deki, moramo da te pitamo, jako nisi video nastupe, naravno, kao niko od nas. Da li već imaš neke favorite? Pa moj favorit, zna se, od početka imam 3-4 favorita. Ne pominji. To su ljudi koji su već bili u reality, ja nisam stručno žiri, naravno. Znači, pristrasan si. Božda Jones. Pristrasan jesam, ali naravno nisam došao ovde kao da komentarišem ni pevanje, ni styling, ni ništa, tu je zadužen Deki. Ja sam nekako više za ove neke teme, reality, životne i ostale stvari. Volim da se usredim ljudima u život. Ali kad vidim koja je prva ekipa, bude mi drago taj isti koji ja. Dragi gledalci, ovo će da bude ludilo mozga večeras. Večeras ne da gori Balkan, nego je izgoreo već čim sam vidio ovu listu kojim redosledom će nastupati večeras učesnici elite. Ali ajde da ne gubimo vreme, ponovo volim da kažem da ću moje koleginici Ani reći, pa da predstaviš četvrtog, ajde, to je tvoj tip nekako. Stvarno, pa nemoj sada, on je srećno sada zauzet. Baš sam htjela da ga pitam da li će smeti da komentariše devojke na nastupima. Oduzveš ti to čas posla, koleginice, mislim, znamo se. Znamo se i to. Dobro, večera sa nama u članu stručnog žirija, David Dragojević. Davide, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Odmah da kažem, ja ću se nadovezati na ovo Milanovo, drago mi je da te vidim. Također, naravno. Meni je drago što sam evo večeras ovde sa vama i sa ovim divnim momcima sa moje leve strane. Moram, Ana, da primetim da ga je brat prešišao u obimu. Pogledaj koliko, znači, širi... Od njih trojica, ono je žena koliki je. Pa dobro, nećemo večera za komentarišemo njih. Zašto? Na baklavi sam. Mi imamo pravo njih, a oni nemaju pravo nas. Dobro. Oni večera se komentarišu samo na ove što nastupaju, je li tako? Ali mene sam stvarno zanima da li će David smeti da komentariše mnogo ove nastupe. Evo, jako s obzirom da smo videli neki kako su se pripremali, stylinzi i ostalo. Normalno, pa došao sam ovdje da komentarišim. On će da žmuri kad izađe neka provokativna. To se zna. Zna se, naravno. Mi smo svedoci. Ali po posao je posao, što se kaže. Tako je. Služba je služba, družba je družba. Hajde sada mi da predstavimo i novinarski žiri. Hoćemo da krenemo sa moje leve strane. Hajde. Sa moje leve strane, u ime portala Pinkeres, moj dragi kolega Darko Tanasijević. Darko, dobroveče, dobrodošao. Cenjenom i uvaženom žiriju i svima publici, naravno. Rado sam smo tu večera da se družimo. Lepo je rekao Milan, kada je vidio spisak taj koji mi rado sam da će nastupati, mislim da dovoljno govori o tome kakav će šov biti ovdje večera. Šta ti kažeš, Darko, kada si vidio ove članove žirija, da li će biti vesela noć? Zasigurna četvorka i bit će vesela i bit će opasna noć kada uzmem u obzir da su baš oštri na jeziku i da imaju što što da kažu i da ne štede generalno učesnike, tako da jedno čekam da pređemo na te nastupe i da stignemo i do komentara. Ja mislim da će Darko, pored toga što bude pomno pratio nastupe učesnika elite, on će pratiti i šta radi žiri u pauzama. Sigurna sam, već se tu je seo. Zato što smo mu rekli da to radi, jao, Ana, kako si ta? Nemoj sada da otkrivaš. Nemoj sada da otkrivaš. Hajde da predstavimo i prvu damu za večeras. Najlepšu večeras sa naše leve strane. Moja draga koleginica u ime portala, Red portala u stvari, Anastasija Buđić. Anastasija, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Ana, dobroveče, Milane. Sjajno mi izgledate kao par na sceni, odlični ste. Hvala, kao par. Već sam se uplašila, ali je nastavila na sceni. Na sceni, molim vas. Dobro, naravno, pozdrav širokom milionskom auditorijumu televizije Pink. Evo sad da pogledam, 1.100.000, tako. Epa, eto, vidiš da imam precizne informacije. I naravno, ja moram u startu da pozdravim moj Red portal, da kažem da smo najčitaniji i da u deliću sekunde što se tiče elite izlaze sve informacije, skandali, finije, manje finije vesti, tako da na Red portalu uvek možete pročitati najbolje vesti i moram da vam kažem da je Red portal multipraktik, da tu možete i gledati Red televiziju, između ostalog najgledaniju emisiju Pitam za druga, svakog radnog dana od 20 časova do 23 časa. Gledajte i nas, mi se bavimo elitarima takođe. I večeras očekujem sjajan provod, očekujem dobar šou i za to ću davati najviše poena. Hvala, Anastasija. Očekujemo i da zaigraš.
Pa, zašto da ne? Vidiš kako večeras je Deda Mraz bio na mojoj strani, ja sam večeras prvi put blažena među muškarcima. E, dobro. Hajde da predstavimo onda i sledećeg u novinarskom žiriju, ime portala Republika i dnevnog lista Srpski telegraf, Marko Pantić, moj dragi kolega, kada, mislim, svi ste mi dragi, ali da naglasim. Dobroveče, Ana, dobroveče, Milene, dobroveče svima u Republici, naravno, žiriju. Šta da vam kažem? Mislim da mi je ovo 11. ili 12. emisija ovog karaktera, tako da očekujem da zaista, s obzirom da ispraćemo 2023. godinu, treba da razvije što sa rejtingom, što sa njihovim nastupima i nadam se da su ovoga puta zaista skapirali šta znači Eurolitovizija. Tako je, tako je. Jedva čekam da vidimo nastupe. I ja da komentariš. Da. I, naravno, da predstavim i ko je tu u ime portala Informer, moj dragi kolega Goran Todorović. Gorane, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče vama i dobroveče svim gledalcima Pink televizije. Imao si prilike da postavljaš petkom pitanja novinara našim ukućanima. Da li ćeš biti strog tako i večeras? E, pa, to je opšte poznato. Ja ovde najviše volim da gledam šou i onaj ko mi priredi najbolji šou, definitivno njemu ide najveća ocena. Hvala ti unapred. Milane, ti si van konkurencije, dobro, to ne hvala. Mogu stvarno. A što se tiče ovo vokalnih sposobnosti, to ne komentarišem i to ne ocenjujem, samo isključivo dobar šou, a mislim da je to i poenta ove Elitovizije. S obzirom da će biti brze, vesele tako pesme, je, biće je, malo ćemo šou da igramo sve vreme. I da pravimo mi šou zajedno sa njima. Hvala ti, Gorane, hajde da predstavimo i drugu stranu novinarskog žirija, najlepša na Red televiziji, tako kažu da ne čuje Anastasija, zapričavajte je. Milica Kemez. Milice, dobroveče. Dobroveče, Milane, dobroveče. Pristrasan sam malo, ali neće se ljutiti Anastasija. Kad može deki, možeš i ti. Zato što ona se ispričala o Red televiziji, sad ti nemaš šta ni da pričaš, aj pričaj o lepoti. Milane, ti reci da je ona najlepša na Red portalu, a ja najlepša na Red televiziji. Dobro, podijelite se. Podijelite titule. Može tako. Milice, si spremna da ocenjuješ? Molim? Nisam čuo. Da. E, u pravu si. Milice, kao anđeo si. Hvala, Milane, ti si. Enđirata šuma, sekeretaš. Te šekerete. Darko piši. Da. Spremna sam, i eto, ja možda... Što imaš ispod te haljine? Samo reci mi da li je crveni veš. Rosi. E, dobro, mislio sam da si pratila trend ovaj u žiriju. Nisam, ali to u novogodišnjoj noći svakako. Mislim da ja ovde nekako od ovog novinarskog žirija, stručnog, najbolje znam kako je njima sad u kući kada se spremaju ovde za ove nastupe. Tako da, nadam se da će pokidati večeras i da ćemo imati ovde šta i da vidimo. Boki. Gde si Boki? A, Bojana. Da. Bože, Milane. Nema veze. Dobroveče još jednom svim gledaocima i uživajte večeras. Šta da vam hvala kažem? Milice, hvala, Milice. Da predstavimo i blaženog među ženama, moj kolega Joca, novinar. Joca, dobroveče. Neću, kažem Jovan Ilić. To mi kao neki komšija koji... I ja volim da kažem Joca, novinar. Ja sam rekao, tako mi više ni rođena majka ne prepoznaje. Joca, novinar. Joca, novinar, to je to. Dobroveče vama, stručnom žiriju, naravno publici u studiju, publici kraj malih ekrana. Ja moram da kažem da ću biti večeras najstroži član novinarskog žirija. Vidi ti se po garderobi. Vidi, nema... Krećemo odmah u napad, ovako, Leopard, moram da pohvalim Milicu za večerašnji stanik kad su pantalone u pitanju. Milica je mislila će pevati večera, sigurno. Da. Pa dobro, nije nemoguće. Da. Ovde je sve moguće, Pink da. Televizije, tako da... Zato i kažem... Za čas posla mi kasnijih napravimo. Tako da, kod mene nema poštede, kako su spremili, tako ću ocenjivati. Nema, bili ste slatki, super. Idemo konkretno, direktno. I za kraj samo da pozdravim moju mikročivavu Royal. Njoj je danas treći rođen, ja. Da vam da iskoristim priliku da je čestitam. Moram da se nadovežim i da kažem da ja Jocu zovem Joca novinar od kad smo radili jedan intervju i deca kad su ga videla Joca novinar i... Ja sam rekla, više te ne zovem drugačije. To je to, prekršteno. To je to, ostaje je. Tako. Ispred kurira je Maša Komatina. Maša, dobroveče. Dobroveče vama i vašim. Sam lepo rekao, nije Komatina. Yes. Komatina. Komatina, dobro, dobro. Dobroveče, Mašo. Dobroveče, Milane i Ani, vašim gledalcima. Očekujem da će ovo biti jako zanimljivo večer. Pogledala sam ko sve nastupa. Jesi videla? Da. Zamisli o učesnici. Jel postoji neki nastup koji jedva čekaš? Nemoj da otkriješ koji je, ali... Pa postoji. Dobro, dobro. Tu je i Olga Tomić ispred portala Srbija danas. Olga, dobroveče. Tako je. Dobroveče i vama. Da li ćeš biti rigorozna? Neću. Zašto? Možda malo, ali ne previše.
Dobro, kako se brzo ljudi predomisle kad ti postaviš pitanje? Rekla je neću, posle tri sekunde, tri sekunde je bilo... Tako, pa Milan deluje na mene. Tako je. Pozitivna energija večeras u studiju, tako stvarno, moram da priznam. Moram da kažem, prestali smo i novinarski i stručni žiri. Večeras će ovom scenom da prodefiluje 20 grupa učesnika elite, koji će večeras da se pokažu u najboljem svetlu. Ponavljam, samo brze pesme, nema balada. Večeras mora da gori Balkan, da gori sve, ceo region. I da nas gleda onaj ko nas nikad nije gledao, njih troje, tako je ostalo. Ja ću na trenutak samo da kažem da nas u backstage-u gleda i čeka i naša koleginica Ivana Šopić. Ivana, dobroveče! Dobroveče, Ivana! Dobroveče, Ana! Dobroveče, svi!